U petak 25. marta u centru Šapca proizvođači mleka iz Mačve i drugih delova Srbije organizovali su protesti ispred gradske uprave nezadovoljni niskom otkupnom cenom. Revoltirani stanjem u poljoprivredi, mlekari su prosuli litre mleka u kanalizaciju. Ovaj čin imao je za cilj da skrene pažnju vlasti na probleme sa kojima se godinama unazad suočavaju poljoprivrednici. Proizvođači su na skupu zahtevali da Ministarstvo poljoprivrede i mlekare dođe do rešenja kako bi se gubici u proizvodnji koji se konstantno stvaraju nadomestili. Okupljeni proizvođači su se više puta obraćali za pomoć ministru Nedimoviću, ali bez uspeha. Branislav Terzić iz sela Štitar ima 20 krava i dnevno proizvede 250 litara mleka. Mlekari tvrde da nemaju nikakvu računicu, a njihovi zahtevi su da se cena mleka poveća za 30 dinara po litri. Kao što i sami znate, cena mleka je mnogo jeftina, 35 dinara je neka prosečna cena mleka u Srbiji. Vi imate proizvođače koji imaju predaju mleko i po 27 dinara, možete zamislite kakva je to računica. Kad neko uzima od proizvođača mleka 27, a kukuruz vam je skoro 40 dinara na pijaci. Gotova hrana za krave, neke su i prešle 50 dinara, neke su tu 47-48 dinara. Pa zamislite sad, pogotovo što je prošla godina bila sušna, hrane je nestalo, što kaže neko ima još male zalihe, mi moramo počnemo da kupujemo, a na ovoj ceni, trenutnoj ceni mleka mi ne možemo sigurno kupiti i nama neće sigurno ništa drugo preostati nego da šaljemo krave u klanicu. Naši zahtjevi, mi smo se obratili već ministarstvu, ima već 7 dana, ministarstvo još nije našlo za shodno da nam odgovori, zato smo se i ovdje skupili. Mi smo poslali ministarstvu zahtjev od 30 dinara, se povećava da cena mleka od 30 dinara po litri i da nam dostave kukuruz iz robnih rezervi, koju bismo naravno mi otplatili. Sada to bi sve se dogovorili sa državom. Tu kao problem nisu, iskreno vam kažem, ni mlekare. Ovdje nama najveći problem pravi država i trgovinski lanci. Ovdje mora država da sedne i da reši. Kao što je rešavala neke probleme, ako se sećate aflatoksina, kada su skupili sve mlekare i sva udruženja i rešio se taj problem. Tako isto i sada država može da skupi sve mlekare, sva udruženja i da se reši ovaj problem sa cenom, niskom, jeftinom cenom mleka. Nije ni niska, nego je jeftina cena mleka. Proizvođači u Mačvanskom okrugu su, kao i svi, pogođeni preskupom setvom koja je zbog lepog vremena već počela i za koju se nema dovoljno novca. Pored povećanja cene mleka, zahtevi okupljenih bili su i da se sa kukuruzom iz robnih rezervi pomogne proizvođačima kako bi se anulirali efekti loše godine. Protestu u centru Šapca su se pridružili proizvođači iz drugih delova Srbije, nezadovoljni otkupnom cenom mleka koja se kreće oko 35 dinara. Okupljeni su više puta istakli da skup nije politički, već da je položaj seljaka toliko loš da se više nema kud. Subvencije države se isplaćuju, ali one ne mogu da nadomeste gubitke. Mi imamo, prošle godine nam je povećan treći i četvrti kvartal za 3 dinara. To je značilo nam je, ne možemo kažem da nije značilo, ali to je jako mizerno. Oni su pričali da će povećati 5 dinara, pa su nam, znači i na tome su nam zakinuli čak 2 dinara. Mlekare su tada isto bile obećale da će podići cenu mleka za 3 dinara, povećale su, neke su povećale za dinar, neke su povećale za dinar i po. Šta vam kažem, to je to, mislim, vidite i sami, mlekarstvo je u Srbiji na izdisaju, stočarstvo je uopšte u Srbiji na izdisaju. Država isto i to mora da sedne i da reši, da napravi plan ako je stalo do stočarstva i do mlekarstva, kao što se priča na televiziji, kao što se priča, kao što je naše ministru puna usta tome kako se brine o mladima. Evo vidite, pogledajte sami, ovdje ima mladih ljudi. Evo, dajte im posticaje. Pomozite im, nemojte gledati, ne moramo da gledamo mi na zapad. Kako je na zapadu. Evo pogledajte kako je Rusija to rešila. Pogledajte kako je Turska. Turska je odredila minimalnu cenu od 45, kad se pretvori od 45 dinara po njihovim standardima. To kad se pretvori u dinare. To je minimalna cena, nebitno kakav je kvalitet mleka. Mlekara ne sme da uzme u Turskoj bez 45 dinara litru mleka. Začarani krug je nemoguće preseći. Sušna godina koja je ostala za nama je u direktnoj vezi sa povećanjem inputa. Loš položaj mlekara uslovljen je povećanjem stočne hrane,
što i ne bi bio toliko težak udarac za seljaka da su mlekare korigovale i povećale cene mleka u otkupu. Poljoprivrednici poručuju da ukoliko nadležni iz ministarstva ne budu izašli u susret njihovim zahtevima i našli rešenje, 3. aprila biće organizovan još jedan protest koji će okupiti ne samo mlekare, već i sve druge nezadovoljne poljoprivrednike koji su sve brojniji. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.